Dugo nismo razgovarali o tome da li bi trebalo da se nose školske uniforme. To je nešto što je postojalo u prošlosti. Danas toga više nema, svako se oblači onako kako misli da treba i svakome je data sloboda da izabere svoju garderobu. Međutim, školske uniforme zapravo nisu nešto o čemu ne treba da razmišljamo danas, zato što bi one mogle ne samo da nas pokriju kada nemamo šta da obučemo, već da pokriju sve ono što, recimo, za školu ili za neko drugo mesto nije adekvatno i prikladno. Danas đaci vrlo često dolaze u pocepanim pantalonama u školu, pa ih mi vraćamo i kažemo to nije u redu, obucite se kako treba. Danas neko i nema, naravno, novca i želi po svaku cenu da tu nemaštinu prikrije. Možda bi školske uniforme bile zgodne da sakriju sve neadekvatnosti naše spoljašnjosti, ne mislim na lice, nego na našu garderobu, a da onda u tom skrivanju otkriju ono što bi zapravo trebalo da se u vezi sa nama otkriva, a to nije imamo li novca i gde živimo, nego kakvi smo ljudi. Školske uniforme bi možda bile put ka autentičnijem povezivanju među ljudima. To mi treba razmisliti. Ne kažem da je to tako i da sigurno jeste tako, je samo predlog o kojem možemo da razmislimo, ali bismo možda noseći školske uniforme ili uniforme bilo gde, u stvari zamaskirali to kakvi bismo hteli da budemo, a otvorili put ka povezivanju u kojem bi bilo važnije šta govorimo, kakvi smo ljudi, nego kakvu smo garderobu obukli na sebe.